Ovo je bila izazovna, ali uspešna godina za grad, kaže za televiziju Pirot zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Godina je počela sa pikom epidemije koronavirusa već 11. januara. Bili smo svedoci velikih poplava u pojedinim naseljima, kaže Colić. Stanje je normalizovano, a realizovani su brojni infrastrukturni projekti. Ono što je po meni obeležilo ovu godinu, to je otvaranje tri veoma važna putna pravca, jedan prema Srednjem i Gornjem Visoku, drugi prema selu Temska, odnosno magistralni put do Sopota i naravno specijalni rezervat naše reke Jerma. U kanjonu takođe imamo ozbiljnu rekonstrukciju puteva. Naravno moram da dodam da je tu i novi trg, ali sa druge strane u svim drugim segmentima mislim da smo dobro završili godinu, ali se zaista nadam na osnovu onoga što smo ove godine radili da ćemo plodove tog rada ubirati tek u narednoj godini. Colić dodaje da će naredne godine početi sanacija Doma vojske. Izgradnja male kulturne scene u dvorištu arhiva. Biće završena projektna dokumentacija za Belu Mačku, potpisan ugovor za izgradnju fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. Očekuje se izgradnja kompostane i drugog dela deponije. Naravno da će fokus svega biti naš kompleks otvorenih bazena, gde se nadam da ćemo već u julu mesecu moći da narodu prikažemo šta smo radili, da se zajedno svi kupamo tamo. Sa druge strane, tu ima još puno projektne dokumentacije koja treba da bude završena. Ja se zaista nadam da ćemo ono što se radi u jednoj godini se obično vidi sledeće godine, da će naš rad zaista biti naglašen tek u ovoj godini koja dolazi za nas. Colić očekuje i da će se razvijati kulturni život u gradu i selima, a preduslov je umrežavanje ustanova kulture.